Afrički lav. Lav je poznat kao kralj životinja, ali znaš li da najviše vremena provodi spavajući? Lavovi spavaju i do 20 sati dnevno. Samo mužjaci imaju grivu i ona ih štiti kada se bore. Azijski slon. Azijski slon ima manje uši od afričkog, ali veliko i blago srce. Ume da se osjeća ako vidi da je neko tužan, zna da ga uteši i pokaže brigu. Svojom dugačkom surlom može da podiže hranu, prska vodu kao tušem i čak da zagrli. Jaguar. Jaguar ima najjači ukric od svih mačaka, toliko snažan da može da probije oklop kornjače. Takođe, voli da pliva i često lovi u vodi. Orangutan. Orangutan znači šumski čovek i zaista ponaša se kao mi. Pravi gnezda na drveću da spava i koristi velike listove kao kišobran. Gorila. Gorila izgleda opasno, ali zapravo je mirna i nežna životinja. Jede samo biljke i voće i često se udara po grudima samo da pokaže koliko je jaka. Anakonda. Anakonda je najveća zmija na svetu. Može biti dugačka i do 9 metara. Ne jede često, ali kada pojede, može da svari čak i jelena. Krokodil. Krokodil postoji na zemlji jako dugo i poznat je po svojoj neverovatnoj strpljivosti. Može satima da leži nepomično skriven u vodi dok strpljivo čeka svoj plen. Kada se približi pravi trenutak, reaguje munjevito brzo. Zelena žaba džungle. Ova mala žaba ima šarene boje koje je štite, ako je otrovna, svi to vide. Ona diše i kroz kožu, pa mora da bude stalno vlažna. Tigar. Tigar ima jedinstvene pruge, baš kao što mi imamo otisak prsta. Svaki tigar je različit i mnogi vole da se kupaju u reci kada im je vruće. Papagaj džungle. Papagaji su šampioni razgovora. Mogu da nauče i do 100 reči. Šareno perje im pomaže da se sakriju među lišćem, a neki papagaji žive duže od 70 godina.